Ćao svima, evo mene opet. Upravo sam snimio video koji ima naslov šta je to čime se ja bavim. Stanem, razmišljam, pa mogu bih odmah da snimim i naredni video, to je ovaj video, u kome ću da pričam kako sam ja naučio, kako sam ja došao do toga čime se ja bavim, ok? I naravno, jako bitno pitanje, da li mi je trebao fakultet? Pa, da počnem. Ovako. Godina je negde 2009. ili 10. Tada sam imao, 14-15 godina, 8. razred osnovne škole, ja mislim. I hteo sam prvo da u nekom 3D programu da napravim model Formula 1 bolida. Znači, ko ne zna šta je Formula 1, to su sportska kola, da kažem, jako nabuđena sportska kola, Ko su fanovi Formule 1, verovatno sad umiru od sramote kako sam objasnio šta je Formula 1, ali dobro, da nastavim. Dakle, hteo sam da napravim 3D model Formule 1 i pitao sam nastavnicu iz osnovne nastavnice, ja bih hteo to, šta da radim, tako dalje. I ona mi je predložila, uzmi Google SketchUp. Google SketchUp to je tada, pričamo o 2009. i 2010. To je tada bio prilično jednostavan program, ali ako mene pitate, jedan program koji je onako dovoljno lak da jednu tako mladu osobu uvede u te neke stvari. I uzeo sam taj program, čitao sam specifikacije sa interneta, skidao sam specifikacije po pravilima, po pravilniku Formule 1, koliko sme rastojanje između prednje i zadnje osovine, koliko može širina ovoga i tako dalje. Najprostije objašnjeno pravila, šta sme, šta ne sme, ok? I to je izgledalo jako prosto i mislim, možda čak imam i sliku neku od tog mog prvog modela i samo jedan delić te slike. I taj program, došlo je vrijeme kada sam trebao da napravim ono što se zovu UV mape, a ja ne znam da li je to i moglo u SketchUpu tada. I onda sam od jednog, čoveka ili mentora dobio predlog da uzmem 3ds Max. I prvi put kada sam otvorio 3ds Max, prebacivanje sa Google SketchUpa koji ima jednostavan interfejs, na primjer kao što bismo danas browser, internet pretraživač gledali, koji ima relativno jednostavan interfejs. Kada to uporedimo sa 3ds Maxom, koji ima sve i svašta u interfejsu. Ja sam samo ovako stao, pola sata sam proveo u njemu i ugasio ga. Ali rekao sam, ok, hajde da probam. I ubrzo sam nastavio i učio 3ds Max. I tada sam igrao igru koja se zove Stalker. Jako sam je volao, volim je i dan danas i sledeće godine treba da izađe novi deo posle bukvalno decenija, ali to nije tema za ovaj video. I tada sam se još uvijek bavio sportom, konkretno košarkom. I sve ovo mi je bio hobi, nisam baš razmišljao da će mi ovo biti poziv, profesija ili kako god se to zvalo. I hteo sam potom da modujem, odnosno da probam da izmenim tu igru, Stalker, i da ubacim neke 3D modele, hteo sam da ubacim novi level i da izmenim igru. Zamislite ovako, imate neku igru, uzet ću primjer, da li je to Fortnite, Counter, koja god, video igra, i vi je volite, ali ima nešto što vam se ne sviđa. I vi hoćete da je modujete, odnosno izmenite, pa ubacite da li je to neki novi model, neka nova opcija i tako dalje. Ili, na primjer, ako biste hteli u Simsu da ubacite neki novi model, imate neki novi model kreveta, tuš kabine ili čega god. Hajde da pomenem i Sims, malo i za žensku populaciju, inače volim ja Sims, da se ne lažem, samo ga nisam igrao ne znam koliko. I tada sam to sve modovanje radio na jako starom računaru, koji je bio iz 2006. Pritom ja sam prvi računar dobio, pa u odnosu na moje odeljenje,
na vršnjake relativno kasno. Sjećam se, to je bio 4. na 5. razred i ono, od nas 25-27 u odeljenju, samo nas troje nismo imali računar. I onda sam ja dobio svoj prvi računar i naravno krenuo sam sa igranjem igara. I ajde sad da se vratim, da povežem priču na napred. Onda sam modovao tu igru. Međutim, kada modujete, vi ste limitirani zato što ne možete da nemate pristup osnovnom source kodu i nekim osnovnim alatima koje oni koji su pravili tu igru imaju. I onda si morao da se snalaziš i pritom dokumentacija, odnosno uputstva za modovanje Stalkera su bili na ruskom, a ja tada još uvijek nisam znao ruski. Znači sada pričamo o nekom početku srednje škole, znači 2010-11. I tada nisam znao ruski, nekih uputstava je bilo i na engleskom, engleski sam dobro znao. I snalazio sam se, znači radio sam na starom kompu, pa sam poslije dobio malo bolji komp koji je i dalje bio osrednji za taj period, ali mogo sam da radim na njemu. I onda sam se tako trudio, znači uzmi stavi mapu da se kompajluje, pa mi to pukne, a inače sad taj proces traje jedno 20 sati, znači ja stavim to da se kompajluje, legnem da spavam, probudim se ujutru i vidim da je kompajler puko, nešto nisam dobro podesio i onda ajde probaj opet. Pa sam onda malo se demotivisao zbog toga, jer kad si tako mlad i ambiciozan, može se slobodno reći preambiciozan, kada se baš i ne snalaziš, kada i dalje kopaš u tim stvarima, nastavio bih da pokušam, trudio bih se, u jednom momentu bih se demotivisao, jer pokušao sam razne i logične i nelogične stvari, ok, mislim, jedan sasvim normalan proces, ako mene pitate. I onda sam se vratio na čisto modelovanje, 3D modelovanje, znači modelovao sam puške koje bih ubacio u igru Stalker i neke tuđe puške bih skinuo i sklapao bih u svoj mod. Znači imate više modova koje ljudi okače i onda skinete to i onda kao te sastojke sklopite u jednu celinu i imate mali modpack. I onda sam prestao da se bavim modovanjem, prešao sam na neko osnovno developovanje sa Unreal Engineom. To je tada bio Unreal Engine 3 i tada se developovalo sa onime što se zvao UDK ili UDK, Unreal Development Kit. I to je bilo nešto što bi danas ekvivalent bio Unreal Engine 4. I UDK i Unreal Engine 4 od danas ne mogu da se porede koliko se razlikuju. Tu sam malo developovao, pravio neki level, neku kao igricu, imala je neku funkcionalnost, ali nisam je nikad dovršio niti izbacio. To sam sve i dalje radio iz hobija. I onda sam uzeo da se malo više fokusiram na čisto modelovanje i teksturisanje. Znači modelovanje u 3ds Maxu i teksturisanje, prvo sam koristio Quixel Suite, pa sam onda kasnije saznao i za Substance Painter. Moj tadašnji komp nije mogao da radi dobro sa Substance Painterom, jer sam imao staru Radeon 6850 grafičku koja je imala samo 1 GB rama, sećam se da je za Substance Painter trebalo 2 GB rama i bilo je tu malo poteškoće, imao sam samo, to jest VRAM-a, znači VRAM nije isto što i običan RAM, VRAM je za grafičku, a RAM je za kompjutersku, ovu procesorsku memoriju, ok, samo to da se ispravim. I moj komp je dakle imao 6850, Phenom 2955 procesor, 8 GB rama i to je bilo nešto low end, ok? I pravio sam modele, znači pravio sam model XM8, retka puška, pomalo podsjeća na Scar pušku ko se razume, ali
jedna ovako meni atraktivna puška, jer mi liči na G36 pušku koja mi je možda i omiljena puška. Sviđa mi se dizajn, I onda sam modelovao i košarkašku loptu, napravio sam realističan model košarkaške lopte i modelovao sam i košarkaški teren, odnosno kao salu. I te neke modele, znači košarkaška lopta i puška, to sam stavio da se prodaje na TurboSquidu, znači marketplace za 3D modele. I to se prodalo par puta na moje iznenađenje. I sad to je sada 2016. I Ne, to je 2014. Pardon, previše sam se prešaltao. I dalje sam to radio kao hobi, kao neki strastveni hobi, znači to mi je bila relaksacija pored sporta. I dolazimo do 2016. kada sam odlučio da prestanem da se bavim sportom i da mi ovo bude glavna profesija. I onda sam rešio da se prijavim da radim test u firmi Apix, koja je danas poznata kao Playrix. I radio sam test, položio test i dobio posao u Apixu u Vršcu. I tu sam radio mjesec dana probnog rada i nisam nastavio da radim zato što nas sa probnog rada tada nisu mogli da zaposle, zato što firma nije bila u mogućnosti, ali o tome nema potrebe sada da pričam, to je tema za neki drugi video. I sad ću još jednu stvar da kažem, pa ću da se fokusiram na bitnu stvar koja je i poenta ovog videa. Dakle, početak 2017, tačnije mart na april, tada sam završio sa mjesec dana probnog rada i od tada sam započeo profesionalnu karijeru, o kojoj bih verovatno trebao da pričam u nekom drugom videu. Sada da se fokusiram na suštinu, zašto sam i htio da napravim ovaj video. Sada ide poenta videa. Šta je to što je meni trebalo od formalnog obrazovanja ili bilo kog drugog obrazovanja? Ok. Pa, ja bih rekao da mi nije trebalo ništa. I neki koji me znaju da sam ja srednju školu završio vanredno. I sad, pošto je, znate, ako viđate te reklame na Instagramu, na Faceu, na internetu, nebitno, kao college dropout, kao taj trend se pojavio pre par godina, znaš, kao dropoutovao sam iz koleđa, znaš, kao batalio sam koleđ. Ok, cool, mislim. Kako neko ko je srednju školu, znači pričam o sebi, kako neko ko je srednju školu završio vanredno, praktično dropoutovo, kako neko da gleda na te neke stvari, kao dropoutovo sam iz koleđa. Ja lično, znači, ne želim da nabijam na nos ili da namećem mišljenje, ali ja nikad nisam sebe video na fakultetu. Mislim da imam sačuvan screenshot, ali mislim da je bila 2014. Rano proleće, kada sam ja razmišljao, mama bi me pitala, pa ajde kao to nešto za računare, nađi čisto da imaš papir. Mislim, klasika, čisto da imaš papir, ali sva sreća moja mama je bila pametna pa me nije pritiskala, Ja sam to gledao šta ajde kako, mislim da je bila Comtrade akademija i to sam hteo, IT akademija, znači klasika IT akademija. I hteo sam to da upišem, ali poslije nisam hteo, odustao sam. Zato što nema to što meni treba, znači nije prosto za mene. Nemojte da me pogrešno shvatite, mislim, i šta ako me pogrešno shvatite, mislim, ljudi smo, svako danas, svakog može da pogrešno shvati ili da ispravno shvati, ali poenta nije to bilo za mene. I
više sam volao da učim sam preko interneta, da ja to pokušavam sam, da učim više na greškama, tutoriala je bilo i danas te koliko ima tutoriala, znači i besplatnih tutoriala i tako dalje. A i taj koncept da ti imaš papir nekako nije pio vodu kod mene. Iskreno nisam previše o tome razmišljao kao da li je imao papir, da li nemao papir. Ali prosto sam po intuiciji onako išao, mene to ne interesuje, neću. I dolazim do jako bitne stvari, a to je kako danas učiti ako hoćete da se bavite ovim stvarima. Znači, ovaj sad deo bi trebalo da bude zanimljiv osnovnoškolcima ako gledaju, srednjoškolcima i nekim osobama koje su i dalje na faksu. Dakle, ja imam lično dosta, iako nisam išao na fakultet, imao bih dosta argumenata da, da hejtujem. I ne samo naše fakultete, znači generalno fakultet kao koncept, znači i u svetu. Ima ispravnih fakulteta, znači za neke stvari fakultet mora da se završi, ok? Znači za medicinu mora fakultet da se završi, znači ja ne bih hteo da me leči doktor koji nije završio fakultet ili te neke škole, ok? Zatim, pravosuđe i medicinu sam pomenuo, ajde dajem primjer, znači taj neki inženjeringa i arhitektura. Dakle, to su neke esencijalne stvari za koje ako osoba koja se bavi time, ako nešto ne zna dobro, ako nije provereno, može da nastane haos. Znači, može da osoba premine na operacionom stolu, za pravosuđe može da bude prosto džumbus, za inženjering i arhitekturu može da se desi da se sruši zgrada i da poginu ljudi. Dakle, shvatate pointu, znači postoje neke stvari za koje mora da se završi fakultet, ok? To ja kažem. E sad, ove stvari za koje ne mora da se nužno završi fakultet, i ne samo da ne mora, nego ja bih rekao da je čak i poželjno da se ne završi, nego da se ide drugim putem. Dakle, da li će da neko pogine ako ja loše napravim igricu ili loše napravim 3D model? Ne. Ako loše izeditujete sliku, pričamo o onima koji se bave 2D dizajnom, da li će neko da pogine ili nešto loše, jako loše da se desi? Ne. I poenta je ta, da li je esencijalno? Nije. Znači, hajde da gledamo malo u srž. Da li je neophodno? Dobili smo odgovor. Ne, nije neophodno, ok. E sad, to što nije neophodno ne znači da ne treba ići, ok? Ima ispravnih i kvalitetnih smerova i bitno je, znači, nije to crno-belo. Nije to crno-belo, ej, idi na fakultet, nemoj da ideš na fakultet, mrzi fakultet, obožaj fakultet. Ne, situacija je kompleksnija, složenija, ima tu puno faktora. Dakle, kakav je fakultet generalno? Da li ideš online na fakultet, odnosno da li ga pohađaš od kuće, online ili, kako kažem, uživo? Jer sa ovom situacijom, sa pandemijom, mnoge stvari će da se prebacuju na online. Mada ja sam mnoge stvari video i govorio da trebaju da budu online i pre ovoga, ali ajde. Nisam ni prva ni posljednja osoba koja neće biti slušana, Ok, da se vratim na pointu. Dakle, faktori kao što, kakav je fakultet, znači kao ustanova, da li online ili uživo, kakav je smer, kakvi su predavači, odnosno profesori. I ima tu još nekoliko uslova faktori koji su jako bitni. Naprimjer, znam od jednog druga ide na fakultet i uče program, a nemaju u laboratoriji za računare, nemaju pristup internetu i koriste softver koji je 4,5 godine zastareo, verziju softvera koja je 4,5 godine zastarela, a pritom verzija softvera je potpuno besplatna, znači fakultet ne može ni
sa time čak da ima ikakvih problema. Znači, potrebno je da računarska laboratorija ima pristup internetu, da taj software može da se updateuje na najnoviju verziju, jel te, što je vrlo lako, to može svako sa internetom i profilom accountom da uradi, ali nema se interneta, jer internet too much cost, kako sam ovo glumio. Internet previše košta, jel te, ili šta god, nema interneta. Mislim, računarska laboratorija na fakultetu na kome ti provedeš 4 godine, nema internet, šta će nam? Mislim, minimalizam. Mislim, ja lično obožavam minimalizam, ali nisam baš za taj minimalizam koji ti uskraćuje internet, okej? Okej, do sad sam pričao o tome da li je potreban faks ili nije, to je da li je neophodan, nije neophodan. Da li je potreban ili da li ga upisati ili ne, to zavisi od slučaja do slučaja i čime se bavite. Evo, na primjer, ja kako sam počeo sa običnim 3D modelovanjem i sve se tako prebacivao, ne bih mogao, znači, upisao sam sad ovaj smjer i sad hoću se malo prebacim, nešto drugo me interesuje ili prosto hoću da probam i ajde sad kao menjaj smjer. Znači, smjer uglavnom ili nije dovoljno fokusiran, znači to su uglavnom gimnazije, bukvalno gimnazije i to opšti smjerovi. Dakle, jedan smjer za računare obuhvata i pripremu za štampu i 3D modelovanje i programiranje igara i web developanje, programiranje. Ima tu još verovatno stvari koje nisam pomenuo, znači budeš neki bi rekli jack of all trades, kao budeš švajcarski, kako se zove onaj švajcarski nož koji ima sve one moguće alatiće i ti znaš, imaš kao sva ta znanja i zvanja, a u stvari ne znaš ništa na kraju kraja. Znači ti umjesto da budeš jack of all trades, znači kao jedan joker koji zna više stvari, ti budeš master of nothing. Znači, realno na kraju ne znaš ništa. I to što sam pričao, dakle, interesovanja se menjaju. Znači, osoba, koliko god da ima godina, osoba sazreva, menjaju se interesovanja, menjaju se industrije, trendovi i tako dalje. A ti kada upisuješ fakultet, čak i srednju školu, ti bukvalno komituješ se, odnosno predodređuješ sebe, potpisuješ ugovor, uslovno rečeno, da ćeš time da se baviš pa minimum 3-4 godine, ako ne i 6-7 godina u nekim slučajima, okej? I sad, dok se prilagodi plan i program, ti već kasniš i kaskaš. I to je jako jadno i strašno za te neke osobe. Okej, ajmo ovako, ishejtao si fakultet, shvatili smo da ne treba da upisujemo fakultet ili da razmislimo 2 ili 3 puta da li da ga upisujemo, okej. Šta mi da uradimo, kako mi da naučimo, šta god to bilo, računari, internet, 3D, modelovanje, VR, okej, reci ti nama kako mi da se snađemo u ovome. Kao što sam rekao, trendovi se stalno menjaju. Potrebno je da ste strastveni za to čime se bavite, znači da vas interesuje. Ne morate nužno da ste strastveni, znači da vi imate nešto što vas vuče ka tome. Hej, neko prosto hoće da zaradi novac od toga, da radi posao koji je dobro plaćen. Hej, to je motivator, to je sasvim okej. Ako si ti strastven da želiš da imaš dobru platu, dobru zaradu, da ti odvedeš sebe na putovanje, da kupiš sebi šta god. Ej, to je neka energija i to je neki zamajac, okej? To je sasvim okej. Bitno je dakle da ste zainteresovani za to nešto iz bilo kog razloga i bitno je da pratite trendove, a trendove možete da pratite na internetu kroz razne načine i samom vežbom toga što vas interesuje. Dakle, imate uputstva, odnosno tutoriale na internetu, imate danas sve više i više potpuno besplatnih programa. Ako hoćete 3D modelovanje, znači imate Blender. Ja lično ne koristim Blender, ali ima puno tutoriala o njemu i sasvim je dobar program za neke stvari.
Pa na primjer Unreal Engine ako želite da pravite igrice ili ako želite da pravite nešto grafičko, neki grafički medijum, možete i u tome da se oprobate. Mislim, ovdje sad pričam konkretno o ovoj mojoj sferi, ali ako hoćete na primjer marketingom da se bavite, sve na internetu i te neke stvari koje trebate da kupite, na primjer jedna kvalitetna e-book, odnosno e-knjiga košta, ne znam, $5-10, neki su jeftinije, neki skuplje. Ima dosta i jeftinih, to jest, htedoh reći besplatnih. Znači, marketing, biznis, ako pričamo o biznisu, biznisom ne može ni jedna ustanova da vas, i ni jedna državna ustanova ne može da napravi biznismena od vas, ok? Zato što ti profesori koji predaju biznis, ok? Ajde kažemo predaju biznis. Znači, možda sam sad previše skrenuo s teme, ali ajde, pričam i o biznisu, pomenuo sam marketing, pa imamo i biznis. Znači, da li ta osoba ima uspešan biznis ili da li zna išta o biznisu osim što je čitala knjige, završila neki finansijski ili računovodstvo, fakultet, smjer, šta god, verovatno se nisam pravilno izrazio. Biznis se uči kroz praksu, ali biznis deo, biznis je zaista biznis za sebe, ono. Ali pomenuo sam grafiku, pomenuo sam marketing, znači video editing, to opet spada u grafiku, znači to može preko YouTube-a da se nauči, ono, naravno, a dobro bi bilo ako imate, da nađete neku osobu koja će da vas malo usmeri, znači nekog mentora. Dakle, na internetu imate besplatne knjige, besplatne tutoriale. Hej, nekad možete slobodno da platite nešto, nekad je i zaista vredno. Neke knjige koje bih ja kupio zaista su bile vredne, ono, i za, kako kažem, mentalni sklop, odnosno mindset, ne znam kako bi se prevelo, koje bi vam ovako generalno pomogle u životu. I čime god da se bavite, ja bih vam najtoplije preporučio da se bavite razvijanjem sebe kao osobe, znači tim personal developmentom i self-developmentom. Mada više volim izraz personal development, odnosno rad na sebi, ok? Dakle, pomenuo sam, trebate da imate pristup internetu jer tu imate pristup znanju na razne načine, znači knjige, tutoriale sam pomenuo. Povežite se sa osobama iz industrije. Da li su to studenti, hobisti, znači ljudi koji se bave sa tim čisto iz hobija ili su profesionalci. Imamo danas Facebook grupe, Discord, forume, mada forumi su nekako možda čak i zamrli jer ih je Discord zamenio i sve te razne grupe na Facebooku su zamenile. Povežite se, zatim razmenjujte znanje, razmenjujte iskustvo i onda aplicirajte za posao gdje god u bilo kom obliku i pratite trendove, obavezno pratite trendove jer ono što je aktuelno danas i trend danas, to možda za 2-3 godine potpuno nestane. I svet je mnogo dinamična pojava, kao i život, stalno se menja, a tako morate i vi. Znači, stvarno se osjećam kao da imam ono 60-70 godina pa copy-paste lupetam razne quote-ove kao svet se menja, moramo da se menjamo, ali ljudi, na kraju krajeva, jeste tako, znači promjena, dinamičnost, to ne bih trebao ni da kažem, to treba da se zna, I sve u svemu, ako bi me neko pitao, na internetu imate gotovo sve što vam je potrebno. I sva sreća što države iz Adria regiona, odnosno bivša Jugoslavija, države iz ovog regiona imaju poprilično dobar internet i to sam pominjao i u prethodnom videu, tako da na tu stvar ne možemo da se žalimo. Znači imamo i dobar i brz internet i ako uporedite cene sa drugim državama, konkretno sa Amerikom, znači naš internet je jeftiniji, na primjer.
Nije najjeftiniji na svijetu, nije najbolji na svijetu, ali za internet ne možemo da se žalimo. Možemo da se žalimo na ovog ili onog operatera, ali to naravno nije tema za ovaj video. Ali imamo i wireless, odnosno Wi-Fi, imamo 4G mrežu, uskoro ćemo imati i 5G mrežu, znači čak ni u 5G mreži verovatno nećemo zaostajati toliko. Tako da na internetu imate sve, ili kao što sam rekao gotovo sve. I hvala vam što ste gledali ovaj video. Hteo sam da podelim neku svoju priču onako na brzaka i da podelim jedan savjet tako mlađim osobama. A ne mora da su mlađe osobe, mislim sve ovo što sam pričao apsolutno važi za osobe od osnovne škole pa do 50, 60, 70, mislim zašto da ne, jer šta fali ako neko, ne znam, hoće da menja posao, ne znam, bio je bankar i sad hoće malo da radi 3D modelovanje ili da pravi video igre. Uopšte ne vidim problem u tome i možda je ovo čak tema za sebe, ali hajde već kad pričamo o tome da pomenem i to, znači zaista ima mnogo mogućnosti za bavljenje raznim stvarima i barijere kao što je iz koje si države, kojim jezikom govoriš, kog si pola, kog si uzrasta, sve te barijere, ako mene pitate, ne postoje danas već, ali iako postoje, jer pošto nije to sve crno-belo, ako i postoje, sve više i više nestaju. I tako da, to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Nastavite da radite ono što volite, da radite na sebi i to bi bilo to. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!